Ja ovo moram da ispričam, kakav je Vaso. Mi smo baš ono, kako ti kažem, sve može. I on je tad sam živeo, ja tad nisam bio u veri, bio klinac i eto, šta da radim, on nije nimao devojku, pa smo bili mladi momci, devojke i tako. I on je meni, da mi ključeve od stana i sjećam se, 10, 15, 20 puta izađe čovjek, sam šetaš po onoj Zvezdarskoj šumi dok ovaj... Da bi ti mogo da uživaš. Pa...